Kada govorimo o Bukoviku, ne možemo da zaobiđemo i privatne preduzetnike. Nalazimo se u Kartopaku, zanatskoj radnji, pravi primer porodičnog biznisa i privatnog preduzetništva ovde u mesnoj zajednici Bukovik. Goran Prekić je naš sagovornik. Pa recite nam, od 2009. godine ste krenuli u ovaj posao. Otkud ideja da se bavite baš proizvodnjom kartonske ambalaže? Sigurno da je bilo i nekih drugih ideja, ali evo vas u ovom poslu. Tako je, bilo je raznih ideja i onda smo dugo razmišljali šta raditi, kako početi neki sopstveni biznis i onda je eto pala ideja da radimo tu kartonsku ambalažu. Nije imalo tu nešto preterano šta da se izgubi, a moglo je da se proba. Sticajem okolnosti, u pravo vreme pravi posao sam krenuo da radim i to je krenulo da se razvija nekim svojim tokom, onako velikom uzlaznom putanjom i tako da smo tu danas dospeli dokle jesmo. Neočekivano za tako brzo i kratko vreme, ali smo svi besebično ulagali, cela porodica je ulagala svako sebe na svoj način da bi to postigli i stigli na ovaj nivo do koji smo sad došli. Pomenuli ste sredstva Fonda za razvoj i naravno imali ste podršku kreditnu. Tako je, naravno da nije bilo Fonda za razvoj, 2009. podneo sam zahtev Startup kredit, to smo i dobili, Startup kredit za početnike sa grace periodom i jako minimalnom kamatom, tako da to je bila neka prekretnica gde smo mi krenuli, to je bila neka odskočna daska za kupovinu novih mašina koja nam je povećala proizvodnju i zaokružila neku celu priču koju smo mi to krenuli da radimo. I samim tim to je tako i krenulo u tom uzlaznom putanju. Kako je bilo doći do prvih komitenata? Koliko je situacija na tržištu i zapravo kakva je situacija na tržištu? Kakva je konkurencija? Pa konkurencija je izuzetno jaka i bilo je teško doći do pravih, dobrih, iskrenih komitenata. Pre svega to su naši svi prijatelji. Trebalo je dugi niz godina da se stekne to iskreno prijateljstvo, da oni vide da smo mi ozbiljna firma, da ozbiljno radimo, da smo uz njih i da svake njihove zahteve izađemo i ispunimo onako kako njima to i treba. Od 2009. kontinuiran rast, napredak i u proizvodnji. Koliki su bili kapaciteti na početku, koliki danas? Pa daleko velika je razlika između kapaciteta na početku i današnjih kapaciteta. Umeđu vremenu za sve ove godine smo se mi razvijali, ulagali u proširenje objekta, u nove mašine, usavršavali se, tako da su kapaciteti daleko, daleko veći danas i širok spektar raznih stvari možemo da radimo, razne ambalaže. Koja, uglavnom ambalaža? Sitna i ukrasna ambalaža, komercijalna ambalaža, klasične American kutije, tako da sve vrste ambalaže, u suštini kartonske ambalaže, radimo. Pomenuli smo da je u pitanju porodičan posao, ko se sve uključio? Tako je, svi smo uključeni, majka, supruga, deca pomažu i oni na svoj način koliko mogu, tako da je to pravi onako porodičan posao. Evo način da se ostane na selu i pokretanje pravog biznisa u selu. Da li imate i podršku lokalne zajednice? Evo, infrastruktura je obezbeđena, put do kuće. Naravno, tako je. I oni su sa te strane izašli maksimalno u sustret, što je dosta značilo. Da nije toga, ipak infrastruktura znači puno za razvoj svake firme, svakog preduzeća, po na osobe bilo koje delatnosti da je u pitanju. Širili ste se od garaže, od magacina, sada imate i halu. Da li planirate, još vidimo da ima prostora za proširenje? Tako je, ima prostora za proširenje. Za sada su ovi kapaciteti zadovoljavaju. Radimo pa ćemo videti. Ako budu zahtevi drugačiji, mi ćemo se tako i ophoditi. I kako kažu čelične mašine i čelično prijateljstvo, 2017. godine stigle su, zahvaljujući takođe još jednom kreditu i pomoći države, određeno i mašine iz Kine. Koja je bila njihova vrednost, koje su njihove performanse?
Tako je, početkom 2017. sam podneo zahtev za kredit ponovo kod Fonda za razvoj, subvencionisani sa 20% bespovratnih sredstava. Tada smo kupili od tog kredita još mašina i ubrzali smo proces proizvodnje, proširili naravno kapacitete sve. To je kredit koji je isto jako bio povoljan i jako mi puno značio za proširenje tog našeg dela posla za koji nismo bili baš bili opremljeni. Tada smo sa tim mašinama kompletirali proizvodnju, zaokružili ceo proces proizvodnje pojedinih kutija.